Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas igramo Buckshot Roulette, ali na telefonu. Inače, PC igra, ali ja sam odlučio da igram na telefonu, tako da što su ovo konzum plus i yes. Ok, kod dealera smo. Please send waiver. M U L T I K Multi sam standardno multituber, tako da odmah se dobijaju stvari. Nož sam dobio 3 života, tako da 2 živa i 3 blanka i ovo će bude malo napeto. Idem odmah dođe nože da ga pucam, tako da ako ga ne pogodim, barem sam pokušao, no i dobio cigare, đure. Ti se možeš healovat. O, već sam odvalio 2 healta, to. Fuck, 2, naravno. Đubre, jedno sad će se on healovat. Znao sam da će da se healuje. Smrdljivac jedan obični. Ne. Dobre. Sad imam šansu da ga pogodim, a možda i nemam. Imam, to je to. Sad su sve blankovi ostali, tako da moću sebe da pucam. I ja ću sebe naravno pucati jer ostalo su sve blankovi. Vidim šta je sad stiglo. Pivo. Ok, s njim mogu da preskočim jedan metak. 3 živa i 3 neživa. Ja odmah ću da uzmem pivo. Da preskočim blank ako ima blank. Fuck, bio je čitav! Ok, pucat ću u sebe. Šta bude. Sad imam šansu da ga pogodim. Sa živim metkom i da pobjedim prvu rundu. O, da. To je to. Inače igrao sam prije ovaj Buckshot Roulette. Jer ovo... Znate ono, kad mislite da ćete pobijediti i da nećete. Bukvalno tako i ovdje. Da im sad šta ću dobiti. Listce. Da ga svežem, on je dobio lupu. 2 života. 2 ovo i 2 ovo, ok. Može biti da je rest, ali opet ću tako gledati. Njemu ću sad svezat ruke. Moram da ga gađam, ako bude živ. Ne! Mogu ga opet gađat. Da bude živ ovaj put. O, to je to. On će sada ima lup. Ako bude neživ, pogodit će sebe pa će mene. Daj Bože da budu 2 neživa za redom. To bilo odlično. Veoma interesantno. Fuck. Careful now. Kako careful? Može sljedeći bit neživ metak. Tako da probat ću. To je to. Sad ja njega mogu da ubijem. Ne mogu. Stvar mogu. Ha, još jedna stvar, lupa, to je to. Iako znam da je sljedeći živ metak. Fuck. A ne, ispucao smo sve. Ok, malo mi se ne sviđa to. To je to. Ok, pobjedio sam ga opet. To je to. Easy win. Multi wins. Naravno, znao sam ko je winner.
Cigare sam dobio. Lupa. Nema boljeg luta od ovog sad što sam dobio. 100%. Jo, sad je 50-50. Sad znam tačno šta ću da uradim. Je lupa. Živ! To. Može, sad ćemo da odražimo. Idemo. Da ubijemo tu smrdljivu stoku. To! Jao! Sad on ima onaj blenkić. Sad pitanje je, kad ja uzmem cigar, da li će on dobiti četvrtu strujicu ili ne? Ubij se majmune. Nećeš. Ubio sam pivo. Još nešto ima. Još jedno pivo. To je to. I ja, sad je zezno to jako. Ništa, idemo na sreću, pa šta bude. Da ga odvalimo. Ne! On će mene sad moći. O, dobro je, preskočio je, dobro. To je super ispalo sad. Veoma interesantno. Šta ti je interesantno, majmune? Ne. Nemoj da si. Zašto tako ne puši? To je to. Idemo. Imam neku sreću. A sam znam, on... Da je sljedeći blank. 100% ne živim tako. Zanimljivo, bit će ti zanimljivo. Sebe pucaš. Ok. Bud živ. Ne. Ok, i dalje ima više helta od njega, tako da sad mogu da popušim lagano cigaru. To je to. Lupa. Nož. Lisice. To je to. Sad smo u dobrom putu. 2 živa, 2 ne živa, tako da standard. Sad hoću uzeti cigaru i zapaliti. To je to. Uzet ću za četvrto ako je moguće. Ne, nemoguće, džav sam utrošio cigaru. Sad idemo ovako. Uzeti samo sebe ću upucat. Ok. S njega ću da svežem, da odražem gore deo pomparce. I da ga upucam sa željom da pobijem. I jao... Ovo... Double or nothing. Jao... Da li da duplam ili ništa? Idemo da duplamo. To je još jedna runda, jel? Jao, ima još 3 runde, tako da. Dobro nam ide za sad. Ako izgubim, nema veze, bit će kraj videa. Ako pobjedim, opet će biti kraj videa. Sad imam želju da ga pobjedim. Nisam vidio koliko je bilo ovih, koliko nije. Nema veze. Ok, dobio sam blank. Tako da, pucam u sebe prvo, sad ne živim netko. Njega ću da svežem. Ok, tako je. Ovo ću da održem i da se nadam da je sad živ nekak sljedeći. To je to. To je to. Ovo je svezan. Tako je. Fuck, trebao sam pivo uzeti u ruke.
Ne, nisam trebao, dobro je. Dobro je što mi se malo zgličovala igrica. To je to. Multi-wins. Ako se bude double or nothing, idemo na ništa, zato što pobjedili smo, to je to. Ne, ode mi loot. Je loot onako dobar. Šta idemo na sljedeći? Sad je 50-50. No, moram da ga prvo svizati. Sad. Da odrežim tu. Da ga upucamo. Umri! O, to je to! Nisam ga ni trebao vezati, ali nema veze. On je svezan i dalje. Sebe ćemo naravno da se ne živim. To je to. U plusu smo sa vinovima. Lupa. Samo! 50-50. Da vidim šta smo dobili. To je to. Sad njega mogu da upucam lagano. Mislim da je kraj koje druge runde. Jao, treća runda, idemo u finalu, ljudi. Okej, nema bolje. Jao, sad moram dobro da razmišljam. Ima i on. Vidim šta imam. To je to, to je to. Ova runda je naša. Pobjedili smo ga. Tako da, nemamo sekerancije. Pobjeda je naša. 3-4, sad! Bang, man. Kako se radi? Pobjeda. Ništa. To je to. Dobili smo pare, zapravo. Jednom smo uduplali. Otvori se. Opa. Kako lepo izgledaju. Mislim da ne idu sad sa nama. Da. To je to. Nosimo i pare. Nosimo i pumparicu. Congratulations, multi. Hvala, hvala. Total cash je 112.390. Round beat 6. Shells ejected, cheese, doors kicked 2. Cigarette smoked 2. Milliliters of beer drank 330. Dobro. Ok ljudi, hvala puno što ste gledali ovaj video. Ako ste uživali, bacite like, subscribe na kanal. Mi se vidimo u sljedećem videu i pozdrav!